Osoba čiji identitet nije utvrđen izgorela je u požaru koji je danas izbio u napuštenoj kući u naselju Bresnica. Ugljenisano telo pronađeno je u objektu u kome niko ne živi u Kajmakčalanskoj ulici. Dim su primetili prolaznici, nakon čega su stanovnici ove ulice pozvali vatrogasce. U kući se često okupljaju beskućnici, pa se sumnja da je neko od njih, pokušavajući da se zagreje tokom hladnih dana, založio vatru u objektu i na taj način izazvao požar. Gospođa je jedna išla verovatno iz prodavnice i škole, nemam pojma, svratila kod nas zato što je videla da dim izlazi iz kuće i mi smo izašli u toj kući, ne živi niko godinama, tu niko godinama i ne dolazi, stvarno. A ima ovde preko puta hrana se daje, verovatno su neki beskućnici tu, svrate, dođu na dva sata, čekaju hranu i stvarno nemamo pojma kako se to desilo. U gašenju vatre učestvovale su dve ekipe vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevac. Brzom intervencijom vatrogasaca požar je brzo lokalizovan, tako da nije bilo opasnosti po okolne objekte. U Kragujevačkoj policiji kažu da je najverovatnije reč o beskućniku i da je obavešteno više javno tužilaštvo. Naložena je obdukcija tela kako bi se utvrdili uzrok i vreme smrti.